pogledu celokupne električne energije koju koristi privreda i građanstvo, udeo struje koje je proizvedu mini hidroelektrane je jako malo. Dakle, nema ni velike koristi za energetski sistem. Jedinu korist imaju ljudi koji rade te mini hidroelektrane zbog toga što oni tu struju ne prodaju po cenama koja važi za druge izvore energije, nego po znatno višim cijenama u skladu sa tim tarifom. Iz tog razloga mi kao gradsko veće u situacijama kada ne postoji pravni osnov da prihvatamo žalbe vlasnika mini hidroelektrane, ljudi koji žele da ih rade, ćemo ih i dalje odbijati. Prihvatat ćemo ih u situaciji kada zakon stoji na njihovoj strani i kada bi eventualno tužbom prema gradu Kraljevu oni mogli da naplate određeni iznos štete. Dakle, štitit ćemo budžet grada Kraljeva i samo u tim situacijama prihvatat ćemo ovakve zahtjeve i žalbe, u drugim situacijama nastojat ćemo da ove žalbe